Dobroveče. Bojim se da, i zaista se bojim, da nema nikakvog nesporazuma oko toga o čemu večeras razgovaramo. Da, i večeras razgovaramo o nasilju. Razgovaramo o nasilju koje bi moglo da se sroči kao nasilje nad istinom i kao jedan model vladavine zasnovane reči zataškavanje. Zataškavanje istine i nemate pravo da znate šta se zbiva. Zašto nemamo pravo i zašto ne znamo šta se dešava na Kosovu i Metohiji? Zašto je urednica portala Kosov, Tanja Lazarević, izložena najstrašnijim pretnjama proteklih nedelju dana? Zato što je prekršila tu naredbu, ne zna se odakle je stigla, da ne smeju novinari da snimaju i ne smeju da se vidi ko su mladići pod maskama. Zašto je i ko naredio da ne samo da znamo šta je bilo u Jovanjici, ko je rekao Gašiću da taj slučaj treba da se zataška i zašto, možda najjezivije što smo pročitali protekle nedelje, inspektor 4. odeljenja MUP-a, Odeljenja za borbu protiv narkotika, Dušan Mitić, svedoči da već mesecima i u park sa detetom ide pod punim ličnim naoružanjem zato što zna da je njemu i inspektoru Milenkoviću presuđena likvidacija. Zašto ne smemo da znamo šta je bilo na snimku od 2 minuta i kako smo se dogovorili i ko se dogovorio da zapravo priča od 2 minuta ne postoji. Kako je to ispalo i otkud to da se proteklih mesec dana gotovo svaki dan iz početka izgovara ime Olivera Ivanovića? Šta nas sve podsjeća na njega? Večeras u emisiji Utisak nedelje, Aleksandar Ivanović, dobroveče. Dobroveče. Advokat. Advokat. Potpredsjednik Socijaldemokratske stranke i bratanac Olivera Ivanovića. Hvala vam, Aleksandre, što ste večeras ovde. Tanja Lazarević, urednica portala Kosev. Hvala, Tanja. Dobroveče, hvala vama što me ponovo pozivate. Da, hvala vama što se odazivate i hvala Bogu što se svaki put kad vas pozovem brinem da li ćete stvarno stići. Hvala vam što vam to uspeva. Bože Prelević, advokat, hvala i vama. I ajmo da što pre završimo ove reklame pa da počnemo da razgovaramo. Večeras, dakle, još jednom i bojim se da još mnogo puta ćemo da govorimo o nasilju. Nasilju u vidu zataškavanja i da počnemo od toga zašto ne smemo da znamo i zašto pojma nemamo šta se dešava na severu Kosova i Metohije. I Tanja, ovo je prvo pitanje za vas. Mi smo jutros svi zajedno gledali obraćanje predsjednika Vučića. Predsjednik se obratio, imao nešto mnogo važno da kaže. I moje prvo pitanje za vas je da li u to u Mitrovici ljudi sede u 10 ujutru i čekaju nestrpljivo da čuju šta će onda kaže? Pretpostavljam da da, ali ima i onih koji ne. Sve više ljudi kritikuje, ali čak i ovi ljudi koji kritikuju znaju da su u direktnoj vezi sa institucijama Srbije, a zapravo gledali institucije Srbije i u ovom slučaju predsjednik Vučić. Ali kad vas pitam i kao ženu koja tamo živi, koja cijela porodica živi tamo, i kao novinara, verujem da imate nešto, bez obzira što znamo da se već 1000 puta desilo da ne kaže ništa, da je doko na nedeljom, ali ovo je kao možda će danas nešto reći. Jeste imali to neko uzbuđenje? Možda ćete danas čuti odgovor na pitanje koje ste tražili prošle nedelje, a niste dobili. A šta je to što ćete uraditi da više niko ne može da maltretira Srbe? Jeste dobili neki odgovor? U tom smislu ne, ali mislim da obraćanje predsjednika Vučića treba posmatrati između ostalog i u paketu što se Kosova tiče, onog što se desilo juče ujutru, pa onda uveče i predsjednik kao u grand finalu danas nastupa. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, Petar Petković, imao je, kako sam kaže, koliko situacija dramatična i treće vanredno obraćanje juče ujutru u moru te galame velike o Kosovskoj Mitrovici pod opsadom i već poznatog narativa.
rekao jednu ključnu rečenicu za nas kao novinare, barem smo i mi prepoznali, koja je novina u odnosu na sve ono što se dešava unazad nekoliko meseci, a to je da će Srbija sa Kosova i Metohije, kako kaže, uskoro izaći sa sopstvenom deklaracijom. To je neka nova informacija. Uveče je Blic objasnio kako Blic saznaje informaciju da će Srbiji formirati zajednicu srpskih opština, a između svega onoga što je danas predsjednik kazao, spomenuo je i to da će Srbi, sad parafraziram, uzeti stvari u svoje ruke, u Vidovdan i tako dalje. Jeste je Vidovdan dan kad se sve najbolje vidi. I tu se već vidi neka priprema. Ja imam neka saznanja nezvanična da se mesecima unazad, između ostalog, radi na mapiranju nekih drugih ljudi koji bi, eto, mogli da budu neka vrsta, sad koristim svoja nezvanična saznanja i neko svoje sopstveno razumevanje situacije, koji bi mogli da budu neka vrsta novog krvotoka, makar to bila i jedna najobičnija šminka, da li kao deo Srpske liste ili proširene verzije Srpske liste, ali da to korespondira sa trenutkom u kojem se srpski narod, u ovom trenutku na severu posebno, osjeća potpuno obezglavljeno, ostavljeno, nezaštićeno, frustrirano, uplašeno i da bez preterivanja može da se kaže da ovo jeste odsutan trenutak i jedan od najtežih što se mene tiče od 99. godine. Ali dozvolite samo još jednu rečenicu da kažem. Za mene lično važna je bila jedna rečenica predsjednika Vučića danas i mislim da je vrlo precizno to saopštio. Naravno, na svoj način kazao je da je u toku hibridni rat protiv Srbije i je drugi deo rečenice ključan, jedna kriminalizacija koja dolazi sa Zapada i iz Beograda. Dakle, to je tačna rečenica. I sve ovo što se dešava poslednjih nekoliko meseci i što je verovatno građanima centralne Srbije regiona svakako teže da razumeju, svi ovi novi događaji i dodaci na krizu deo su jednog opšteg konteksta da je na delu nešto što ja nazivam specijalnom operacijom opšte kriminalizacije severa. Ja sam je naslutila još prošle godine. Ono što treba, o čemu treba razgovarati, čiji su prsti u toj specijalnoj operaciji. Neće biti da sve dolazi iz Prištine uz apsolutnu svu moguću kritiku koju imam na sve ono što dolazi iz Prištine. Sasvim sigurno u tome učestvuju i srpske zvanične strukture. Na što mislite tačno? Pa ako ste u najavi emisije evo spomenuli maske, vidite, pre nego da Srbi izađu iz kosovske policije, godinu dana unazad, u vreme kada Albin Kurti brutalno menja opštu situaciju na samom terenu na severu, nešto što više puta ističem i koristi međunarodne reči, zbog čega između ostalog na početku dobija aplauz, da on vrlo uspešno odmrzava zamrznut konflikt i da iako sprovodi rizične akcije, one su sprovedene bez žrtava, bez veće cene. I kao uspešan primjer toga, uprko svim onim povicima i kritikama, uzima se jesen 2021. godine, a to je, ako se sećate, ona 13-dnevna kriza na prelazima Jarinje i Brnjak, kada po prvi put imamo praktično istovarivanje ogromnog broja specijalaca sa juga iz Prištine i direktno blokiranje od strane srpskih građana. 13 dana jedna potencijalno krajnje rizična situacija u kojem maltene u tom trenutku čak fora nema, među njima su i Srbi i albanski specijalci. Sve se to završava bez ne jednog ispaljenog metka, već praktično bez nekog incidenta. Te blokade se sklanjaju. U Briselu se Lajčak slika, pohvaljuje taj sporazum i to je negde da između ostalog dalo povoda međunarodnoj zajednici da kaže pa vidite, evo, uspeli smo nešto da promenimo posle toga. Sasvim je normalno da kosovske specijalne snage mogu da borave na severu. Dobili smo operacionalizaciju sporazuma privremenog do duše o tablica. Nakon toga počinje agresija, invazija Ruska na Ukrajinu, što dodatno požuruje i daje slobodan prostor Kurtiju uz podršku međunarodne zajednice, da je sasvim u redu da
uspostavlja kontrolu nad teritorijom. Nakon uspostavljanja kontrole nad teritorijom sa vrlo rizičnim akcijama, uspostavlja kontrolu nad institucijama, doduše uz srpsku pomoć. Srbiji izlaze iz policije. I u trećoj fazi uspostavlja kontrolu nad onim što čini preostali suverenitet Republike Srbije, a to znači povlačenje srpskih institucija, u čemu ne mogu da budu samo prsti Prištine. U tome takođe i tekako odgovornosti ima na strani Beograda. I molim vas, samo još jedna. Kad spomenula sam na početku mladiće sa maskama, sve to koincidira, dakle sve to koincidira sa situacijom u kojoj nakon svih prekaljenih muškaraca, pa i žena koje su 99. ranih 2000-ih zaista branili svoje kuće i nisu hteli dalje da idu iz Kosovske Mitrovice, nije bilo daljeg povlačenja. Nakon integracije svih preostalih srpskih institucija, uključujući tu civilnu zaštitu, sporazumom o civilnoj zaštiti u kojem su integrisani ljudi koji su imali u to vreme bezbednosnu ekspertizu, imali su profesionalno iskustvo. Nakon povlačenja preko oko 500 policajaca iz kosovske policije, dakle ljudi školovani za taj posao. Grad ostaje praktično prazan, u tom smislu nezaštićen, iz ugla zajednice i onda se ubrzano regrutuju jako mlada deca sa jednom divnom premisom za njih da će oni braniti grad. Među tom decom ima izuzetno finih momaka i mladića. I ima roditelja koji su pristali jer je to bi trebalo bude neka državna stvar. Njima nije rečeno šta će se dešavati narednih dana, da će ta policija ostati bez policajaca. I jedana, kako su meseci odlazili, promicali i kako je kriza bivala sve, kako da kažem, radikalnija, sa strašnim procesima koje vuče kosovski premijer. Dakle, apsolutno ne postoji ništa u ovom trenutku što mogu da kažem da ide u prilog kosovskim vlastima način na koji oni rade. Dakle, vi vidite jednu svojevrsnu militarizaciju, radikalizaciju, opštu antagonizaciju zajednica i još nismo videli najgore, plašim se. Jer plašim se da nije specijalna policija nešto najgore što može da zadesi preostalo građanstvo na severu. Ne daj Bože da kosovski premijer pokrene glavni svoj ešalon i adut, a to su oni koji su glasali za njega. Ne daj Bože da se ti isti civili građani podignu, a mi smo došli u situaciju gde se dve zajednice gledaju preko nišana. Do duše, nije Aljbin Kurti neko ko je izmislio etničku mržnju. Mi imamo jedan briselski proces poslednjih 10 godina u kojem što se više potpisivalo i više se smejalo za tim pregovaračkim stolom, to se na terenu sa obe strane sprovodio lažni narativ, bustovanje patriotskih ideja, što je Srbija više davala svog suvereniteta, to je kod novih generacija širila snažni narativ da Srbija svakim danom jača, brže, jače, bolje, kao i ostatku Srbije. I evo sad baš ću da pitam kad Tanja govori o ovom sada novom trendu, o toj deci pod maskama i pod kapuljačama koji veruju da je to sad, da su na nekom patriotskom zadatku i izjava predsjednika od prošle nedelje da su sada deca, da je na Kosovo vri, da su deca od 12-14 godina spremna da idu da ginu jer ne mogu više da podnesu Kurtija. Šta vi čujete u tome? Uvek je lako ratovati sa tuđom decom i uvek je lako davati tako oštre izjave kad tuđa deca trpe posljedice tih takvih izjava. Ja lično pažljivo sam slušao Tanju, ponešto i ja znam o toj temi. Ovaj nagoveštaj promene uniforme Srpske liste i stvaranja nečeg novo meni korespondira sa onim što je najavljeno i ovde u Beogradu. Predsednik se povukao sa čela Srpske napredne stranke. Svi mi već znamo da je u ideji formiranje nekog pokreta koji će biti ništa drugo nego nastavak iste politike, istih ljudi, samo u jednom drugom odelu. Znači, čak i oni su postali svesni da je posle 10-11 godina i politike koje su vodili da to više građani ne mogu da trpe, da oni to prepoznaju. Oni to prepoznaju u Subotici, u Beogradu, u Kraljevu, oni to prepoznaju
u Mitrovici, zato su i počeli onako da skandiraju i da koriste izdaja. Ta izdaja je krenula ne sada, ovih dana. Treba vratiti sve na početak, na moment kada je ova vladajuća struktura došla u poziciju da upravlja ovom državom. Oni su to došli na krilima jedne jake podrške međunarodne zajednice. Ono što su morali da isporuče odmah nakon toga je potpisivanje briselskog sporazuma. Taj briselski sporazum je albanskoj strani omogućio praktično sve. Od energetskog sistema, povukli smo sve institucije, povukli smo Srbiju sa severa, dela iz južnog dela tamo gde su postojale enklave, povukli smo institucije sistema i sada iz ove pozicije pokušavamo da branimo te Srbe. Ja sve vreme postavljam pitanje šta je jedna stvar, ne tražim dve, jednu stvar koju su Srbi i Srbija dobili za jedan takav krupan iskorak. Nemate. Oni su čak dobili telefonski pozivni broj. Nekome to deluje benigno, ali znate, kad iz Brisela neko poziva pre briselskog sporazuma, poziva kabinet premijera Srbije, on okreće plus 381. Kad pozove kabinet predsednika tih kosovskih institucija, on poziva plus 381. Dakle, utisak je da vi zovete Srbiju. 383. Ne, 381 su zvali. Da, pardon. Znači, oni su 381, vi ste zvali Srbiju. To je neko morao da promeni. Ko im je dao to? Ova struktura im je to sve dala, a onda je, koristeći snagu medija, svih televizija koje su zaposlili, svih nacionalnih frekvencija, krenuli da to Srbije objašnjavaju. Verovatno 1-0 u nizu onih rezultata koje smo mi brojili, pa je bilo 2-0, pa 3-0 za nas, pa 4-0 za nas i tako dalje. Ovo je epilog te i takve politike. Neko je na kraju, sad preskačem hronološki, ali neko je na kraju doneo odluku, vrlo stratešku i vrlo mudru odluku, naravno pod znacima navoda, da razoruže sve Srbe i da sami Srbi vrate oružje i da se sami Srbi povuku iz tih kosovskih policija. A onda se čudimo kako goloruk narod žrtvovan i kako u centru grada upadaju specijalci kako hoće i otimaju koga hoće i vode ga gde hoće i muče ga kako hoće. To je rezultat te politike. Kao što je rezultat te politike, ovde nam je važno u Beogradu da pokažemo moć, natovarite ljude, ucenite, platite, mobilišite autobuse, uzmite i albanske autobuse, potrpajte sve te ljude u autobuse i dovedite ih ovde. Ostavite im otvorena vrata da ti specijalci za posebnu instituciju. A onda ćemo da pravimo tenziju, dramu i da spašavamo srpski narod. Postoje samo dva scenarija. Da je neko to uradio u dogovoru i drugi scenarijo, da neko nije mogao da predvidi da će se tako nešto očigledno desiti. Ne zna se šta je gore od ta dva scenarija. Da li ciljano nešto radite ili nemate kapacitet da predvidite tako očiglednu situaciju. Ovo je posledica svega toga. Šta ste čuli vi jutros? Šta ste vi čuli jutros? Dakle, od svih tih poruka, čuli smo da je Eulex banda, čuli smo da bi sada gađao olovkom onog koji je doveo Eulex, čuli smo da Srbi treba da veruju svom rukovodstvu, čuli smo da neće da razgovara, da mu ne pada na pamet. Je bilo išto što ste čuli, a što ste osetili, nešto je rečeno važno? Kada je krajem 80. godina Jovica Stanišić napravio stranku karikaturalnih četnika i nazvao Srpskom radikalnom strankom, do jutro su 10, ja slušam isti narativ. I kako da vam kažem, ja sam 90. godina kao sudija u Beogradu sudio i u Vučitrnu. Pa sam opet bio izdajnik i razrešili su me. Mi smo stvarno pokušavali da na Kosovu na neki način pomognemo u uspostavljanju vladavine prava. Od 2003. godine ja sam bio šef trećeg stuba Koordinacijog centra za Kosovo i Metohiju i znači za vojsku, policiju, ljudska prava, službe bezbednosti, tužilaštvo i pravosuđe. 2003. godine sam ja podneo ostavku. Mi smo imali carinu, sudove, tužilaštva. Mi smo vratili tri opštine, Preševo, Bujanovac, Medveđa. Mi smo imali dobre ideje
kako na neki način ojačati srpsku zajednicu, kako sačuvati Kosovo. Imali smo i neke, da kažem, vaninstitucionalna rešenja koja su menjala tu neku strukturu, čini mi se, u jednom trenutku nabolje. Nakon toga, ja ne znam, 2013. godina je prelomna. Sve ono što smo mi imali je na neki način isporučeno. Pre toga je ubijen moj prijatelj Oliver Ivanović. On je bio kod mene u tom trećem stolu. Ja bih stvarno voleo da pitam i Vulina i Gašića, da li je služba Srbije BIA, da li je do trenutka ubijstva bila, da li je Oliver Ivanović bio na merama? Ja znam da jeste, ali bih voleo da vidim njihov odgovor. Ne zaboravite da je Rade Marković dobio 20 godina zato što je Ćuruvija bio na merama do trenutka ubijstva. A Oliver Ivanović je ubijen sa jednom plejadom neviđenih laži. Njima nije trebala konkurencija Srpskoj listi, njima nije trebao neko ko odozdole ko misli svojom glavom, ko ima ugled. Pandan njemu su bili Veselinović i Radojičić. I kada vi posle 10 godina jedne opšte tragedije na Kosovu, u stvari zaključite da je Kosovo tema u srpskim medijima samo kad treba mobilisati građane i skrenuti im pažnju i da je to krajnje neiskreno i krajnje nepošteno, pred svega prema tim građanima na Kosovu, a ja sam dugi niz godina dole pokušavao nešto da uradim i da pomognem, onda vi u stvari vidite ono čime ste vi počeli ovu emisiju. Ako pričamo o nasilju, sva kolosalna nasilja počinju nasiljem nad istinom. Nasilje nad istinom je obeležilo, da kažemo, 90. godina do dana danas. Bio je jedan kratak period sveta od 2000. do 2012. nekakvog uspona institucija, a onda nakon toga, da li je to Kosovo, da li vi se tamo igrate nekog rata, vi sad kažete, on je, ja se sve s vama slažem, vi govorite o pojavnim oblicima, naterate policiju da skinu uniforme. I onda Srbi ostanu bez policajca koji razume srpski. To normalan čovjek ne bi uradio. Izbacite sudije. Ko sudi Srbima na severu Kosova? A sklonite inspekcije, učitelje, ostalo je nešto zdravstvenih radnika. I to je pitanje dokle će. Ali ono što tek mi nikad niko nije objasnio, zašto ste im dali Elektroprivredu? Kako ste to poklonili? Kojom logikom, kojom pravnom ekvilibristikom ste vi nekome dali takvu imovinu Elektroprivrede Srbije? Dakle, ja pouzdano znam da između 2013. godine i 2023. godine permanentno svake nedelje se usaglašava predaja srpskih nadležnosti Kosovu. Rade se analize kako ćete uraditi dvojne sudske presude, kako ćete, šta ćete uraditi sa diplomama, šta ćete uraditi sa radnim stažom, čija je koja fabrika. Vi to radite 10 godina. I onda pravite te nekakve igrokaze, ali kako da vam kažem, to je na nivou Šešeljevog sećamo se Mićunje i Jaho Popove. To je to. To je to. To je obeležilo. Ja mislim da je Jovica sam iznenađen šta je napravio. Nije on očekivao takvu vrstu razbarušene maštovitosti i bezobrazluka. I nije ovde pitanje koliko se ljudi iselilo s Kosova. Ovde je pitanje koliko su ti ljudi istrali ljudi iz Srbije. I gde se Srbija danas nalazi? Mi danas zavidimo Rumuniji. U vreme pojave radikala i socijalista, Rumuni su na plinskim bocama preplivavali Dunav da dođu u Srbiju.
To je jedan neshvatljiv pad u istoriji Srbije. Ja ne znam s čim bi on mogao se poredi. I on je obeležen sa socijalistima i radikalima koji sve na ovoj političkoj sceni nazivaju izdajnicima, a samo su oni patriote. Njima je laž bila neophodna samo da bi utvrdili da su oni država. I svako ko je protiv njih ispada protiv države. Zato ja mislim da je Kosovo žrtva istog tog medijskog nasilja. E, mogu da kontekstualizujem sve ovo što gospodin Isto Prelević kaže, što rekao Aleksandar i ja. Ono što sam ja kazala da je na delu ta specijalna operacija opšte kriminalizacije Severa. Mi smo sada došli u terminalnu fazu. Ja sam mislila da posle kriminalizacije, dakle imali smo kriminalizaciju teritorije, prešli smo na kriminalizaciju institucija. Došli smo do kriminalizacije nečeg što sam mislila da je to kraj. Moram da kažem da ima nečeg i iza toga. Mislila sam da je kraj kada se bude kriminalizovao svaki, ne samo legalni, pre svega legitimni interes Srba sa Kosova i Metohije i same Srbije kao države. Dakle, ovo što spominje gospodin Prelević, resursi kao što je elektroprivreda i tako dalje. I mislila sam da je to kraj priče. Međutim, kako se poslednjih nekoliko nedelja odvija ova kriza, da kažem, nova spirala ove krize, vidim da ima i nešto iza toga. A to znači kriminalizacija ljudi. Neće biti da su svi kriminalci. Lako je nama, pod znacima navoda, lako je. Može se izaći na kraj i boriti se kada iz Prištine, ne znam, Aljbin Kurti, Đeljelj Svećlja ili neko od njih udari propagandu i kaže fašistička milicija, sever kriminal, samopredeljenje napravi propagandistički spot i tako dalje. Dakle, tu ima leka. Sa tim se može boriti. To je teška borba, ali s tim se bori poštenjem, radom, pregalaštvom, diplomatijom, resursima legitimnim, zakonskim. Dakle, neki Srbi koji su ostali dole spremni su da i sa tim se uhvate u koštac. Ako Srbija pomogne, s obzirom na to da ima svoje legitimne legalne interese, dobro jeste. Međutim, mi sada vidimo da je na delu opšta kriminalizacija ljudi. Dakle, ljudi se, vraćam se ponovo na predsjedniku rečenicu, ljudi se guraju na front gde pošten čovek praktično se ostavlja bez izbora. Dakle, zaista se sa akcijom, na akciju, do sledeće akcije, svi su u nekom podređenom položaju, okrenuti sistemu, okrenuti državi, okrenuti ovako oslabljeni i unesrećeni uticajima, ako moram da upotrebim ovaj izraz, izbušen. Zajednica je izbušena i otvorena za sve moguće uplive i uticaje, sve moguće službe i paraslužbe. Dakle, skoro da nemamo šansu da ne budemo svi kriminalizovani. To je strašno. Što se tiče drugog konteksta oko sporazuma, vrlo često, i tu su međunarodni partneri takođe u tome, uključujući moje sunarodnike i ovde, u centralnoj Srbiji, krize na Kosovu, na severu i sporazumi se uvek nekako posmatraju kroz dva odvojena koloseka. Moje mišljenje je da je to jedan sjajno osmišljen proces, sjajno po političke elite, svakako ne po građane, ne po istinu i ne po budućnost. Jer ako vratite vrijeme unazad na briselske sporazume, dakle, priprema za briselski sporazum bio je prvi izlazak tadašnjih ROSU jedinica na Jarinje i Brnja, kako se sećate, u leto 2011. godine, balvani, barikade, čuda, ubistvo specijalca i odjednom priprema za nešto što bi trebalo da liči na normalizaciju odnosa. Mesecima se u Briselu razgovaralo, a da je to bila nova priča za nas sa Kosova. Ako se sećate, to je vreme kada je Borko Stefanović bio glavni pregovarač tehnički i period koji je u stvari priprema za donošenje ovog političkog dela briselskog sporazuma. Onda imamo 13 godina od tada, gde zapravo sve što je trebalo da se ili sprovede od sporazuma, ili da malo se sačeka sa tim, pa da se zakoči. Sporazumi su se donosili, realizacija je išla različitom dinamikom. I u to su, taj prljavi ples
podjednako su igrale tokom godina Priština i Beograd, ako tako moram da kažem, i boga mi način na koji je celom krizom rukovodila međunarodna zajednica. Dakle, nekada Beograd treba da sprovede nešto što nije popularno. Kakva je popularnost Aleksandra Vučića da kaže ja ukidam Republiku Srbiju na Kosovu, a zapravo izašla sam iz šinjela radikalne stranke. On to ne sme da radi. On mora da proizvede narativ da je Srbija nikad jača, nikad bolja, da se nikada više srpski nacionalni interes ne brani nego ovih 10 ili 13 godina. Nekada je u opštoj galami, u opštem ratu, voz koji često voli da spominje, nimalo slučajno, u toj opštoj galami treba uraditi nešto sasvim četvrto. Naprimer, takvih situacija je stalno. Vreme kada je donošen sporazum o energetici. To niko nije znao, to niko nije pratio, eventualno nas nekoliko novinara, a zapravo sve vreme trajala kriza na terenu. Nekada je bitno da se sporazum zaustavi na trenutak i onda se također sprovodi kriza. Isto je to radio Tači, isto je to radio i Hoti i onda se nam se desio Kurti. Onda je Kurti razbucao sve i onda je Kurti, nema potrebe da se pretvara, čovek je ekstreman, radikalan i vodi ga ideja. Ima ideju, ima loše iskustvo, ima određen sklop. I on, Aljbin Kurti, jednako kriza. Dakle, nema potrebe da se pretvara i da to radi. Njemu u ovom trenutku kriza je prirodno stanište. Dobro. Potpuno drugu stvar sam hteo da kažem, ali samo kratka opaska, predaja tog energetskog sistema Kosovu nije prošla zato što ovde ne postoji zainteresovana javnost, nego zato što je ovde 10 godina razvijena takva mašinerija da dokle god se tako bitne stvari dole predaju, ovde vi uvek imate improvizaciju nekog incidenta, vi imate neki reality program kome smo mi konstantno izloženi, a fokus i uloga svega toga je skretanje pažnje javnosti. Možda ćemo se u toku emisije dotaći, ali potpuno drugu stvar sad hoću da kažem. Zahtev za prekidom realitija na Pinku nije nešto što se tiče Željka Mitrovića. To je glavni stup i oslonac politike Srpske napredne stranke i Aleksandra Vučića. To mobiliše gledaoce. U tim emisijama, u kratkim informativnim programima, oni dobijaju suštinu informacije koje oni hoće da im plasiraju i tu im oni zamagljuju svest da ne vide ovo što se suštinski dešava dole. Drugu stvar sam hteo da dodam, pitanje kriminalizacije ovog severnog dela. Ja ne mogu prosto ni da se otmem tom utisku. Tu analizu bi verovatno najbolje napravio Oliver, ali nažalost nije u mogućnosti jer ga je neko među vremenu ubio, dok kad je izašao iz pritvora, a boravio tamo 3 godine pod optužbom nekom za koju ni jedan svedok tužilaštva ga nije doveo u direktnu vezu sa tim. Jedna besmislica koja je samo za cilj imala da ga skloni sa političke scene i 3 godine drži tamo sa idejom, slomit će ga 3 godine i nakon toga će se on penzionisati, povući. Prva izjava kada je izašao iz zatvora vaše koleginice je bila kako vam se čini atmosfera u Kosovskoj Mitrovici, u gradu u kome živite. On kaže ovde i dalje vlada velika atmosfera straha, ali se Srbi više ne plaše Albanaca. Taj odnos smo uspjeli da nekako uspostavimo. Srbi se plaše srpskih kriminalaca koji bez tablica paradiraju ovim gradom i zavode teror. Vrlo brzo nakon toga je dao izjavu da ga plaši i da ga zabrinjava to što zvanični Beograd, centar moći, spušta ka tim kanalima, a ne ka zvaničnim institucijama. Da epilog toga nikako ne može da bude neki srećen scenarijo. Dakle, kriminalizacija Kosova je krenula jako dugo. Ona se ne dešava sada. Ona to ima celu neku svoju istoriju. Ja sam i komentarisali smo pre početka emisije. To je danas u medijima dosta nezapaženo prošlo, da je jedan od Mitrovčana, Nebojša Jović, koliko u toku jučerašnjeg dana na svom Facebook statusu prekjučio tako, napisao da je iz ozbiljnih centara, koje ne sme da ignoriše, dobio pretnju po njegovu ličnu bezbednost, bezbednost njegovih članova porodice, da će biti ili likvidiran ili uhapšen i da je to razlog da je on razumeo poruku, da on shvata težinu te poruke i obaveštava sugrađane da se on povlači iz
politike. Meni nekako to liči na modus operandi kome je Oliver bio izložen. Ja bih sada voleo da neko od poslanika, opozicionih poslanika vlasti, ili da se zadržimo na opozicione, ne verujem da će ovi drugi to odraditi, naročito iz ovih skupštinskih odbora za odbranu i bezbednost, kojima je u nadležnosti da kroz jedan sistem civilne kontrole kontrolišu službe bezbednosti, da zatraže prijem kod načelnika BIA i da vide u svetlu svega ovoga što se dole dešava na tom terenu, ko je tom čoveku pretio, članovima porodice i njegovom likvidacijom. I taj čovek je, dakle, jedan od, uslovno rečeno, opozicije Srpske liste, aktiviste i čovek koji je organizovao proteste u Mitrovici. Tako je, on ima celu neku svoju istoriju, građani Mitrovice znaju. On je blisko sarađivao sa Oliverom u tom periodu nakon bombardovanja. To je bila jedna ekipa ljudi koja je uspela da spreči ideju i scenario albanske strane da protera Srbe sa severa Kosova i iz Leposlevića sve do Raške. Oni su tada te otpore odbili, sačuvali grad, tim prilikama nisu nosili nikakve maske, ovo čemu Tanja priča, to su bili ljudi koji su u tome uspeli i bez obzira da su se oni kasnije ideološki mimoilazili ili nisu, potpuno je nebitno kakvu politiku taj čovjek. On je državljanin ove zemlje. On je sve nas obavestio da mu neko preti smrću. A ja verujem da to ne dolazi sa albanske strane. A znate šta bi mene jako zanimalo ako dođe do te informacije da BIA da izvešte komu koga ugrožava? E onda bih voleo da neko uporedi belešku, jer je i Oliver otišao da ih upozori da ga neko ugrožava. Da uporede tu belešku, da vide koga je on izlistao i odakle i sa kojih strana njemu dolazi pretnja. Pa da uporede sa ovim što je ovaj čovek rekao. Pa da vidimo da li eventualno ima tu nekih poklapanja. Samo ja se izvinjam. Naravno, vi ste. Jednu rečenicu. Aleksandre, samo da ne zaboravimo jednu stvar. Dakle, nije iz reality programa nisu išle pretnje Oliveru Ivanoviću, nego iz informativnog programa. Znači, informativni program je prekidan sa targetiranjem Olivera Ivanovića na Pinku. A on je, njegovim ubistvom je napravljen prostor za Srpsku listu. Srpska lista je zatim, pošto su završili pevanje Aco Srbine, otišla u kosovski parlament i podnela zakletvu na kosovski ustav. To je puna istina. Ako ne misliš da je to reality, onda nije pitanje Pinka samo realitija. Ako misliš da im je i informativni program reality, onda se možda možemo tu i složiti. Evo, samo da dopunim misao da ne ostane. Mi sve što živimo u proteklih 10 godina, mi živimo jedan veliki reality. Ovo obraćanje na 11 televizija koje to prenose je takođe jedan reality. Reality je ovde poluga da vi određenu ciljnu grupu privučete nasiljem, temama ko je kome razbio glavu, ko je ko s kim imao seks, ko je kome pljunuo u lice. To je ključna tema koju oni mobilišu. Ali ja ne bih hteo uopšte da dođemo u situaciju da predsednik traži od vlasnika televizije da ukine reality. Nije ovde problem reality. Ovde je problem laž. Ne, vidite. A ne reality. Ali vidite, reality je meni sredstvo za mobilisanje gledalca da vi dobijete informaciju potpuno drugu. Potpuno drugu informaciju. Ja vas realitijem vežem za televizor. A onda vi dobijate informaciju. Ali govoreći o realitiju kao zadruzi, mi zapravo aboliramo ovo o čemu govori gospodin Prejvić. Znači, ovde je poenta, jer to isto nasilje traje od jutra u informativnim programima. I zato mi se čini da je taj zahtev oduzime nacionalne frekvencije mnogo bitniji, a da je lepljenje na zadrugu, da li ćeš da je završiš ili nećeš, tvoja realna stvar. Nije suprotno zakonu. Nije suprotno zakonu imati li reality, nego dezinformisati ljude. To je suprotno zakonu. Samo sekunda, bojim se da će ostati tu nedorečeno. Nije reality samo u tom programu. Pa to mislim da isto govorimo. Znači, i u jutarnjem programu, da ne imenujem sada, na toj televiziji postoji voditeljka koja je postala popularna
ovih dana. Ona postaje popularna nekim svojim ekstremnim ponašanjem, oblačenjem. Ona postaje popularna, ona postaje predmet šale na društvenim mrežama, iako... To je previše značaja za ovu televiziju. Ali vrlo važna stvar. Ali ko su gosti njoj u toj televiziji? Ona privlači gledalce, a onda ti gosti u toj televiziji su neki analitičari koji vam razrađuju pitanje Kosova, da li smo dole pobedili ili nismo, privatne države, da li je ovo privatna država ili je ovo država koja ima svoje institucije. Onda odatle imate celu mrežu novinskih naslova. To je jedna sprega vrlo ozbiljno zatvorena u kojoj se mi krećemo ovih 10 godina. I samo da dodam da ne, kad pričamo o dezinformisanju, da ne bi gospodina Prelevića Srpska lista posle emisije demantovala, čisto samo da dopunim ovo oko Ivanovića Srpske liste. Koincidencija je da zapravo kada Olivera Ivanovića hapse, oni ga hapse usred predizborne kampanje, praktično za prve kosovske izbore na severu. Dakle, traje treći krug kampanje ili drugi. 27. januara ga hapse. 16. januara, dakle, on je nezavisni kandidat za gradonačelnika. Drugi nezavisni kandidat za gradonačelnika biva streljan usred predizborne kampanje 16. januara. I nekadašnji Oliverov jako blizak saradnik. Oliver odlazi u zatvor, pre svega za to je odgovoran Euleks, kosovsko pravosuđe pod optužbama za ratne zločine i ostaje u zatvoru, dakle, sve do izlaska 2017. godine. Od zatvora do atentata prošlo je nepunih godinu dana, mislim. 16. januara 2018. godine streljaju ga. U tom periodu dok je on bio u zatvoru, Srpska lista je uveliko bila u parlamentu Republike Kosovo, u kosovskim opštinama, a treći kandidat sa državnom podrškom, Goran Rakić, anoniman čovek do tada, u političkom životu 2014. godine, 2013. na 2014. godinu kao treći kandidat 2014. biva na veliku, predstavljena tu veliku scenu našeg malog grada kao novi gradonačelnik i danas u tom političkom kapacitetu najvažnija figura. Ali, ovo što o čemu je govorio Aleksandar, dakle, o slučaju gospodina Jovića. I ja se nadam da mi nećete zameriti. Dakle, ispričali ste sve, ali smo razgovarali o tome. Vi ste rekli da ste u prilici da razgovarate sa njim, da biste mu rekli da to je dobra odluka, povuci se. A znate zašto? Zato što sam nakon tog sastanka u BIA imao priliku da u jednom kafiću na Vračaru razgovaram sa svojim stricem i tada mu kažem, ali ovo je pametan trenutak da se ti barem 6 meseci skloniš, da se malo primire strasti, a nije sporno, vratit ćeš se, neće te ljudi zaboraviti. On je to kategorički odbio i sa rečenicom da je to bi bio njegov lični poraz. On znao dakle dolaze pretnje, to bi bilo spuštanje glave pred tim ljudima i da to neće uraditi po cenu bilo čega. Da prosto to, da to ne tražimo od njega. On to nije odradio. E, on čovjeku bih savjetovao, zato što znam kroz šta prođe porodica, kada imate, mi smo i dalje uz svu tu tragediju jako ponosni na njega što je on to tako odradio i što je ostao častan čovek, ali je žrtva i cena svega toga jako velika. Razume se i tu sam htela sad da pređemo na ono što smo pomenuli, dakle, kao nasilje i zataškavanje i zastrašivanje, kako smo mi postali, kako se ta reč likvidacija izgovara kao nešto regularno deo našeg života i nisam ni primetila da se nešto vas previše potresa, niti da neko govori to nije istina, nije tačno, pa i evo sad kad svedoči inspektor Mitić i kad govori o tome da su dobili podatke, da je doneta odluka da on i Milenković budu likvidirani, da ništa se nije desilo, da su oni tražili izveštaj o njihovoj bezbednosti, da je to proglašeno državnom tajnom i da on sada ide naoružan i čuva sopstveni život dok šeta ćerku u parku.
I sad, evo sad iz ovog konteksta, evo vi, šta bi, da li biste vi, znam da je teško pitanje, ali da li biste vi Mitiću i Milenkoviću rekli povuci se, dosta je bilo tvog svedočenja, ili vas on to ne bi ni pitao, on očigledno i Milenković i on su spremni da idu do kraja. Ali šta je za vas najstrašnije u svedočenju Mitiće? Najstrašnije, šta je najstrašnije? Najstrašnije je što ne postoji institucija, što su oni uništili institucije. I što to može da uradi samo neko ko će da nam se javi ko ovaj iz Moskve posle 20 godina, iz inostranstva. To samo, to svoje državi može da učini samo neko ko je smislio da beži odavde. Ja se ne slažem sa vašim predlogom. Ja Olivera znam. Što ovome Iliću niste rekli? Joviću. Što niste rekli okupi slične sebi? Gde su slični njemu? Za ove inspektore u Beogradskom SUP-u, Milenković i ovaj gospodin koji su... Mitić. A gde su njihove kolege? Gde su ti ljudi? Pa baš zato što ih nema, zato je ovo dobar savjet. Pa nećemo se povlačiti. Ja mislim da ovde solidarnost takođe ubijena. Znate, kad smo baš kod Kosova, za mene zastrašujuće, pola vlade Srpske iz Kosova, petina poslanika u parlamentu su Kosova, pored onog što gleda Porniće, nisam primetio da su istakli u odbrani. Ja stvarno ne razumem kako bre ovi ljudi misle da mi pognute glave puzeći ostvarimo, vratimo dostojanstvo. Ja to uopšte ne razumem. Ja ne razumem te ljude iz SUP-a. Zašto ne kažu, jel tako, evo niko od nas ne radi. Jel to teško? Sram ih bilo. Ko ih je to naučio? Ko ih je tu doveo da ćute? Je li ih taj plaća ili mi? Ko njih plaća? Znate šta, ja bih im uradio isto što je uradio u Njujorku gradonačelnik. Ja bih ostavio bez penzije. Jel vi radite svoj posao? Kako radite svoj posao, a Jovanjica postoji? Kako radite svoj posao? Vi ne radite svoj posao. Kako to Jovanjicu čuva vojna i civilna bezbednost? Ma nemojte. Gde to ima? Najveću farmu narkotika u Evropi. Dakle, to je sramotno šta smo mi dozvolili sebi. To je bukvalno sramotno. I pravo da vam kažem, evo ja nemam nameru da se povučem. Ja ih pozivam sve da kažu od sutra ne radimo. Izvolite, vi radite. Evo vam, izvolite, s tim vašim usranim fakultetima. Idite, vi radite. Vi organizujte državu. Jeste to savjetovali na Kosovu? Pa evo vi sad skinite. Je vam to teško? Jel vi hoćete, jeste kurve ili policajci? Šta ste vi, gospoda? Vaše su napali. Pa kad se ova zemlja odbranila tako što je bežala u rupe i saginjala se? Molim vas, ja stvarno ne razumem gde je kraj tom saginjenju. I ne razumem kako pola Srbije ne blokira Srbiju. Kaže, a mambre čoveče, mi nećemo ovo. Mi hoćemo zakon. Mi samo zakon i ustav ove zemlje hoćemo. Pustite vi vaše marifetluke prodaje i izdaje. Dakle, dok se to ne desi, ali to mora da neko zna šta će s tim, to mora neko da artikuliše, a ne da trči u ambasade. To je dosta zanimljivo, znate. Vi ne možete da isturite samo glumce i da čekate da se nešto desi, a vi da budete kolateralni dobitnici. Dakle, gospodo, pa nemojte se bavite time ako nećete preuzmete odgovornost. Kako vas nije sramota da svaki dan... Pazite, što vi kažete, Sky aplikacija, pa oni su svi uplašeni od Sky aplikacije. A Sky aplikacija koje s kim imamo kontakte. Dakle, mi moramo na neki način da se vratimo državi i institucijama, i moralu, i zakonu, i vi možete to sad zvati kako god hoćete, i svetosavlju, baš me briga kako to zovete,
ali ovako mi propadosmo. I to sve igrajući i pevajući. Ja to uopšte ne mogu da shvatim. Aleksandar, htio da vam... Apsolutno, sad ja moram da repliciram. Apsolutno sam protivnik povlačenja. Moje gostovanje ovde večeras i sve to što radim u proteklih 5 godina govori da nema ni govora o povlačenju. Vrlo jasno i uperim prst, vrlo jasno tražim odgovore od određenih centara. A ovde je samo jedna mala razlika. Žrtva, nova žrtva gospodina Jovića, a ubeđen sam da bi je došlo do nje u narednih 2 meseca, ne bi ništa promenilo. A onda bi bilo teško objasniti njegovoj porodici i ispričati sve hvalospeve kako je on živeo dobro i kako je on za veliku stvar stradao. Takav gubitak života bi bio uzalud. A sa druge strane, to mi je bio utisak i to sam vam rekao, ja sam hteo da pomenem ove policajce, to je jedan dubok naklon za i Mitića, i Milenkovića i celo to četvrto odeljenje. Ti ljudi vraćaju veru da nije baš sve trulo u ovom sistemu. Ali upravo analizom tog slučaja vi shvatite kakav pakao mi živimo. To su ljudi koji za neki bedni novac 24 sata drže svoju glavu u torbi, boreći se sa tim čime se bore u okviru svog četvrtog odeljenja. Onda tragom svog posla dođu do saznanja da ovde neko ima najveću, jednu od većih ili najveću fabriku marihuane, da je to direktno upleteni i segmentni bezbednostnih struktura i političari, ljudi sve to obelodane. Ja garantujem da niko, ni od vaših gledalaca, ni od nas ovde u studiju, ne može da nasluti količinu pritiska kome su izloženi ti ljudi. Od koga? Od upravo tog sistema. Koji su birali građani Srbije. Završite misao. Upravo od sistema, upravo od sistema u kome su zaposleni. I tu mora sve da stane. To je poraz svih nas. Jer sad mene očekujete da ja dobijem informaciju od tog takvog sistema kom je ubio strica. Ili ćemo od tog takvog sistema da dobijemo 2 minuta na naplatnoj rampi. Ili šta je bilo sa nesrećnom pričom i padom helikoptera, ili bilo koju informaciju za koju mi tragamo ovde godinama unazad. Naravno da nećemo. Znate šta je to? Ovde je ključni problem. Ovde je neko privatizovao državu. Ali to je onda ovo sada što govori gospodin Prelević. Oko toga se, ovde je neko privatizovao državu. Ovde zakoni ne važe jednako za sve. I to je razlog ovih protesta. I to je razlog zašto su se ljudi podigli. I to je razlog zašto mora da se šeta i koliko god da mora da se šeta i danima, i noćima, i mesecima, i na plus 40, i na minus 40. Mi moramo jasno da pokažemo poruku da se mi ne slažemo sa konceptom da živimo u privatnoj državi. Gde ovde, kad imate ključne pitanja ovako, nema odgovora, imate neke konferencije za štampu gde vam se zamagle oči, a onda ponovo pusti reality koji odlači pažnju i dalje tvrdim da je jako bitan u celom sistemu. A sa druge strane, kad imate neke vrlo očigledne primere poput ovog divljanja sa ovim vozilom nedavno, onda vi uhapsite vozilo. Ne uhapsite vozača, nego uhapsite vozilo. Nisam se bavio, ali me ne bi čudilo da je to vozilo dobilo na nogicu i da je vraćeno kući. Razumete? Dakle, protesti su direktan odgovor na sve ovo što nam se dešava. Mi smo trenutno na terenu fizike. Ekspres lonac se puni godinama. Kuva, ali ovaj ekspres lonac nema one filter gore. Eksplodirat će svima nama. Hoću, Tanja, da vas čujem. Videla sam da ste klimali glavom dok je gospodin Prelević govorio o protestima i na delu kad on govori o tome da ne možete, gospodo, da isturate glumce, morate vi da izađete. Šta se vama tu učinilo? Šta ste odobrili zapravo? Odobrila sam da dokle god oni koji pretenduju da sutradan, kada se, neću da kažem ako, promenit će se nekad vlast, ako ne sistem. I ne bih žela da se ne promeni sistem. Ako oni nisu spremni da se isture i da povedu prvi i da nemaju, tu se slažem, da nemaju kalkulaciju, da su spremni da plate najvišu cenu, nema uspeha od borbe protiv, ja bih rekla, sve prisutnog zla. Jer mi ovde ne govorimo samo o promeni vlasti.
Mi ovde zaista govorimo o promeni sistema i mi ovde govorimo u mitološkom smislu, mitskom smislu borbi protiv zla. Nije u pitanju vlast sada. Nije čak ni u pitanju sistem. Sada su u pitanju i pojedinci. A da li, oprostite, da li vaši sugrađani, dakle, ovde je upotrebljena velika i dobro poznata kampanja da su zapravo protesti nešto o čemu se Kurti neviđeno raduje i da su sve to sad, da smo mi zapravo svi koji smo na ulici, da smo mi nekakvi to zapravo Kurtijevi ljudi, da li smo izmanipulisani ili nismo, to je sad, dozvoljava se ta širina tumačenja. Ali šta je vaš utisak? Da li vaši sugrađani, da li oni misle da se u Beogradu i sada Kragujevcu, Nišu, Novom Sadu, da se vodi i njihova bitka ili to smatraju nekom razmaženošću? Ja mislim da smo mi sa Kosova i iz Metohije u manjini mi koji svoja tamo proteste. Dakle, ja moram da vam kažem emocionalno, meni srce zaigra svaki subote. I znam ljude koji idu i odlaze, ja zbog posla, naravno, svog to ne radim, gledam da ostane profesionalna i objektivna, ne samo zbog daljine, i to je razlog zašto ja ne učestvujem u protestima, ako bih učestvovala, onda bih izveštavala. Dakle, ima nas koji idu na proteste, ali mislim da je velika većina otuđena od ovih protesta, kad govorimo o Srbima sa Kosova, iz dva razloga. Jedan razlog je što mnogi nisu o tome informisani, a još gore, najveća većina je dezinformisana. Naravno, lako je reći dezinformisana je zato što imamo udar, Pinka, Happy-a, državne propagande, režimske, neću da kažem državne, režimske propagande i tako dalje, sa svih strana. I lako je tražiti krivicu tome. Svakako tu može da leži najveća odgovornost. Međutim, bez da se mešam organizatorima protesta, moram da vam kažem da i oni koji se nadaju, imaju tračak nade da će se stati na put nasilju, nepristojnoj, vulgarnoj, dezintegrisanoj Srbiji. Srbiji koja najviše mrzi svog građanina i ne vodi svoj nacionalni interes. U to spadamo onda i mi odavde. Vrlo je teško objasniti. Ja imam razumevanje, ali znam da ima mnogo sugrađana koji nemaju razumevanje zašto se nekako Kosovo sa strane drži. Ja u potpunosti razumem. Meni je jasno i to čak i nije kritika. Jasno mi je zašto su protesti krenuli. Ribnikar je toliko strašan i Mladenovac da ne treba sada pričati i o našoj tragediji koja traje veoma dugo. Ali da sam neko iz organizacionog odbora ili da sam neko ko bi vodio računa o imidžu protesta, dobro bih razmislila da vredi čak i kod onih koji Kosovo ne smatraju da je on Srbije, da razmisle da postoji neki njihovi sunarodnici koji permanentno žive u nasilju. Aleksandar je spominjao ekspres lonac. Znate da su mnogi modeli u Beogradu dolaskom SNS-a zapravo testirani na Kosovu. Pa pre SNS-a, za vreme bivše Jugoslavije i komunizma, mnogi modeli su zapravo testirani na Kosovu, pa su onda primenjivani u Beogradu ili negde drugo. Dakle, mi smo bili tester, ekspres lonac, za ono što se testiralo dalje širom Jugoslavije ili sada poslednjih 13 godina u Beogradu. Dakle, permanentno smo u ekspres loncu između Čekića i Nakovnja, nije, dakle, floskula, ali ne znam kako bih vam slikovito opisala i mislim da bi značilo Srbima na Kosovu mnogo kada bi organizatori probali, čak i oni koji ne vide više Kosovo delom, kažem, Srbije ili nečim izdvojenim, gledali šta je to što povezuje nas i njih. Povezuje nas neko nasilje, povezuje nas isto poreklo, povezuje nas na kraju, moram da kažem, biološko poreklo. Ja potpuno razumijem kad gospodin Prelević kaže da pola Skupštine je sa Kosova, pa pola Srbije je poreklom, ako ćemo tako, sa Kosova, iako o tom Kosovu možda ništa ne znaju.
vredi razmisliti da nesreće ujedinjuje ljude, iako je region ujedinila strašna tragedija, a verujte mi da sam putovala i bila sam na mnogim događajima, pa čak i u onoj Prištini, verujem da može da nas poveže nasilje i u ovom slučaju. Ok, hvala. Pravimo ovde pauzu i vidimo se brzo. Evo su predlozi. I da, evo ga predlog broj 1. Dakle, posle mnogo nedelja, jedan stvarno divan. Dva imena i ne moram ni da ih govorim, značite sami. Dakle, Nikola Jokić, Novak Đoković, blago svakom koji je imao prilike da ih sretne i iskreno teško svakom ko duboko veruje da Jokić i Nole i bilo ko od tih ljudi koji rade neverovatne stvari nešto duguje bilo kome od vas. I ne mogu to da razumem, uopšte da vam pada na pamet da vi njima nešto zamerate i da vam stvarno nešto duguju. Ništa oni vama ne duguju, a sve što imamo zajedničko je, dakle, isto nas je sunce grejalo, predlog jedan. Sreda, posle treninga razgovaramo sa igračima. Ja sam Nikola Jokić, iz Sombora sam, 95. Petogodište sam, 2 metra, Ban Jokić, najbolje navijač. Idemo dalje. Ja sam Petar Potpinja, 95. sam godište, imam 2 metra i kad prasnim želim da budem Nikola Jokić. They are just pouring out all the sacrifice, all the practices, the games to be in. You said after the Lakers win, you said you were surprised that you didn't feel more. So I'm curious what you are feeling right now and if you're looking forward to a parade coming up in Denver. When is parade? When is parade? Thursday. No. I need to go home. Hello. Da, ajmo na ponedeljak. Crta je prošle nedelje objavila podatak da je predsjednik Srbije od 365 dana u godini 300 dana bio na televiziji. Ja dodajem minimum 1 sat. Niko nije objavio analizu šta je smisao toga i koji je tačan razlog. Probali smo večeras na početku emisije da razumemo što je odlučio da nedelju prepodne provede u našim kućama. Nismo došli do pravog odgovora. Ali hajmo na ponedeljak i da probamo, možda odgovor leži u tome, pa ne znam, mnogo radi i nema vremena da nađe devojku. Možda predsjednik nalazi devojku u predlogu broj 2. Tebe je čak i Putin pitao kako si smeo da smanjiš penzije. Da, vozili smo se u onom njegovom zilu. Jer se i on bojao. Vozili smo se u njegovom zilu i on je bio fair, skinuo je sako, bio u košulji. Išli smo ka aerodromu da ga ispratim. Želeo je da bude fair jer je bilo onako hladno vreme i video je veliku organizaciju, pa kaže, ajde sa mnom u auto. I čak je bio toliko fair da je mene stavio na desnu stranu. Obično onaj čiji automobil ide na desnu stranu pozadi, a onaj drugi ide na levu stranu. I važniji ide na desnu stranu. On je tu želeo da pokaže kakav odnos ima prema Srbiji, ne prema meni. Ali je jednu stvar me pitao, rekao je, da, svaka ti čast na tome kako si izveo to, pa da mi kažeš kako to može da se uradi. I nisam bio dugo u Radmilovcu kod Pere, nekada smo tamo išli češće. Omiljena je kafana. I bila baš omiljena kafana. I sad je on to lepo napravio, proširio je na desno. I stvarno je porodica Šešelj to vrlo lepo organizovala. Onako, i tu su bili od starih kumova, dakle, i Lešić, i Vujić Vlajko, i novi kum Milovan Bojić, dakle, i Vučići kao stari kumovi, dakle, i moj otac je došao, i moj stariji sin. Oni su ostali nešto duže. Ja sam proveo nekih sat i nešto. Eto, to je to. Ja popio 2 zero kole. Možda sam uzeo i treću. Ma naravno se vidi. Znam ja šta sam pio. Nemam potrebe da lažem. Ja kad popijem vino, ja kažem popio sam vino. Kad popijem rakijicu s domaćinom. Samo me niste videli pijanog nikada. Niti ćete. Niti je to moguće. Pijem zero kolu, pijem jednu čašu vode. Eto, to sam popio. Čak je bilo neprijatno njima kao domaćinima i nisam čak ništa ni jeo.
Mene Đinđić lično govorio, e, neke, imam budale koji hoće da ukinu Pink, a moja deca, kaže, gledaju Pink. Đinđić mi to u lice rekao. On je... RTS zauzeli. Nisu fizički ušli, ali mentalno. Pogledajte im samo. Imaju 4 voditelja dnevnika koji im lajkuju proteste. 4 od 5, ja mislim. Koliko ih ima. Ne mislim da je Staljin imao mnogo više negativnih od pozitivnih stvari, jer Staljin je pobedio fašizam pre svega, što mu mnogi odriču i zaboravljaju, govoreći samo o gulazima, o, ne znam, golodomoru ili holodomoru, kako ga Ukrajinci nazivaju, i mnogim drugim stvarima. Tako da, tu mora da postoji malo mnogo balansiraniji pristup. Idemo da vidimo, da, u utorak uveče se ponovo predsednik pojavio, odabrao je plavi žaket i nešto nam je rekao šta se trenutno zbiva na severu Kosova i Metohije. Hajmo da vidimo, predlog broj 3. Beži, Miloše. Pres, napad na pres, napad na pres, napad na pres. Napad na pres. To poručuje narod, snimaj. Istoja, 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 istoja. Šta se dešava, molim vas? Pa i vi ste u srpskoj listi, imate li neku informaciju o tome? Morate batali. Šta da vas batali? Šta ste najavili od 1. jula? Rekli ste od 1. jula diže se ceo narod na ustanak. Šta je to od 1. juna trebalo da bude? Tanja, pa nemam nikog od zvaničika srpske liste osim nje. Ona je lekar, Tanja. Ona je lekar, Tanja. Ona je poslanica u Republici Kosovo, bila je članica opšte. Ona je lekar, Tanja. Ne, ona je zvaničica srpske liste. Ti si izabrao. Šta se dešava ovde, molim? Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je posle jutrošnjeg sastanka sa predstavnicima zemalja Kvinte izjavio da je odlučio da o tom sastanku ne kaže ni jednu reč. Doneo sam odluku da ne kažem ni jednu jedinu reč o sastanku sa predstavnicima zemalja Kvinte i šefom delegacije Evropske unije u Srbiji. Smatram da je to bolje za sve, naveo je Vučić. Trojica pripadnika takozvane kosovske policije sa inicijalima RZ, BS i MŠ su službenim vozilom marke Dacia Duster došli do alternativnog prelaza Tresava Batnik, ostavili vozilo i nastavili peške putnim pravcem Orahovo Knjilica, gde su locirani i uhapšeni od strane antiterorističke grupe posebne jedinice policije Ministarstva unutrašnjih poslova. I još jedan put veliki pozdrav za naš narod na Kosovu i Metohiji. Znam da će oni nastaviti da se bore i u Leposaviću, i u Zvečanu, i u Zubinom potoku, i u Mitrovici, ili u čitavom Pomoravlju, Kosovu, Gračanici, Štrpcu. Poslanik Đukanović je, inače, advokat. Prošle nedelje u želji da odbrani Bratislava Gašića, a povodom svedočenja Dušana Mitića, koga smo pomenuli nekoliko puta večeras, izneo u javnost zanimljiv podatak i pravio se kao da nema svest o tome šta je rekao. Dakle, rekao je pa da, ali policija je nudila Bati Gašiću da sakriju ove izvode o njegovim razgovorima sa Koluvijom, ali Gašić je bio šmeker i rekao mu joko, nema potrebe. Dakle, da li je Đukanović svestan da to što je rekao nije baš nešto najnormalnije? I šta treba mi iz toga da zaključimo? I koliko puta su pitali Gašića šta da sakriju, pa on rekao sakri.
I ko sve ima privilegiju u Srbiji da se dogovara sa policijom šta će ući u spise, a šta ne. Idemo da vidimo ovo što, kako je rekao inspektor Mitić, nije afera. Ovo je najveća fabrika skanka. Predlog broj 3. Jedan od ključnih svedoka u procesu Jovanjica 1. Čekao sam 4 godine da pričam o svemu šta se dešavalo. Trpeli smo pritiske, pokušali su da nas podmite, imali smo informaciju da su nam ugroženi životi. Ti pritisci traju i danas. Jovanjica nije afera, to je najveća fabrika marihuane. Od 2021. kreću nenormalni pritisci, i to na članove moje porodice, koje je direktno organizovao Gašić. Saznajemo da je postignut dogovor državnih službi da nas likvidiraju. Do tad sam nosio pištolj samo na poslu, a od tada se ne odvajam od pištolja i 2 okvira, čak i kada sam sa detetom u parku, i za sve to vreme čekao sam bezbednosnu procenu za nas. Ta naša bezbednosna procena je proglašena za službenu tajnu. Tošić je zvao svog šefa ubija Mirka Škeru, koji je onda razgovarao sa Milenkovićem. Škero je ponovio zahtev da priča ne izlazi u javnost i rekao da postupa po uputstvima Bratislava Gašića. U jednom momentu Koluvija je uzeo telefon, pokazao mi je i poruke koje je razmenjivao sa Bratislavom Gašićem. Iz poruka je bilo jasno da su u bliskim odnosima. Neću da citiram poruku, ali mi je iz poslednje poruke koju su razmenili bilo jasno da Gašić zna šta se dešava na Jovanjici. Ovo tvrdim pod punom materijalnom i krivičnom odgovornošću. Sa Predragom Koluvijom postoji iz oktobra meseca, znači 6 meseci, pre hapšenja, samo jedna jedina poruka, i to je jasno rečeno i sa moje strane, a to je čestitam vam dan BIA, hvala vam, ove godine nećemo slaviti. I to stoji u spisima predmeta, to može svako od vas i svaki od tih novinara koji ovih par dana prati ove koji trebaju da svedoče, mogu da vide. Ali zašto vi vičete? Borislav Novaković da prekine sa dobacivanjem. Apsolutno, spisima predmeta postoji ta jedna prepiska, bukvalno jedna prepiska, što je sam Gašić i rekao. I inače ljudi da znaju, tada je svojevremeno policija pitala Bratislava Gašića da li žele da iz Koluvijinih telefona to i izuzmu, odnosno da izbrišu. Sam Gašić je rekao ne, zašto bi to uradili, nema nikakve potrebe za tim. I stigli smo do kraja nedelje, gledali smo u prethodnih 4 predloga sve razloge zašto postoji predlog broj 5 i zašto će postojati po svojoj prilici još dugo predlog broj 5. Dobroveče, izvolite. Dobroveče, dobroveče. Izvolite. Ja sam samo te, ako mi dozvoljavate, hvala što ste me primili u emisiju, da samo prokomentarišem odnos prema Kosovu. Važi, ali da kažete najči utisak. Može tako. Prvo. Broj 1. Dobro. Važi. E, izvolite. Pa evo, jedinicu, ali dajte me jedinicu. Utišajte televizor, nemojte da slušate sebe i pričajte sad što imate da kažete. Ja sam 89. godine, evo, otišao sam, duže malo vazak, otišao. Ja sam 89. godine imao osjećaj sa građansku dužnost i otišao sam u Beograd da protestujem protiv Martinovića, ono što se desilo, znate.
Nas je samo malo bilo, nas opkolili, dobro, to država mora da nešto kontroliše, narod nas je čudno gledao. Moje lično mišljenje da mi Srbi kad snimo po 5-6 godina, ma koja vlada je bila da se prema njoj kritički, to je neki ritam kod nas po meni loš, da se kritički ma, prema ma koje vlasti kritički osvrnemo. A moje iskreno mišljenje da je to problem što mi nastavljamo onaj jednoumni sistem koji je bio u titoizmu. Mi o tome ništa ne komentarišemo. Ne kažem ja da sad treba tu da bude revanšizam, ali da se treba nekako da se okupi neka pamet, neki narod. Mi samo smo prebacili ovo iz biznis. Sad je bilo društveno, sad privatno, a mi isto radimo i razmišljamo kao što smo razmišljali onda kad smo bili pod jednom šapom. I po meni, ja sam u duši samo smatra da je bilo dobro za vreme Kraljevine Srbije, a od Kraljevine Jugoslavije do danas ista priča. Hvala puno. Hvala vam, laku noć. Sutra ću poći da potražim nju. Danas još moram da ostanem tu. Izvolite, dobroveče. Dobro večer, Vladan pored telefona. Pozdravio bih sve goste i vas, gospođo Olja. Također. Glasao bih za utisak broj 1. Naša dva odlična predstavnika, da kažemo, Srbije u svetu i kamo sreće da je više takvih ovde u Srbiji. I samo bih prokomentarisao ostale predloge vezano za postojećeg ministra policije i ako mogu, pošto sam i sam policijsko dete, u sredini u kojoj živim, nažalost, nije sigurno kretati se ulicom. Preplavljeni smo narkodilerima koji slobodno prodaju drogu po, evo, konkretno je Voždovac u pitanju. Niko ih ne dira. Zaštićeni su od strane lokalne vlasti, rade kampanju za njih. Tako da ovde Srbiji je potreban težak, onaj jak reset i sprovođenje zakona u 100% meri da svi koji zaslužuju jel, dobiju odgovarajući kazne. Eto, toliko od mene. Hvala vam, najljepše, laku noć. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, poštovanje. Takođe. Pre svega da vas pozdravim i da vam čestitam na svom dosadašnjem radu i da vas zamolim da i ovo leto uprkos na tome što slede odmori da nastavimo sa emisijom i da... Ja vas nisam prekinula u ovom osetljivom momentu. Nadam se da će vas uključiti ponovno. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ja sam Vladimir Đokić iz Užica, se javljam. Izvolite. Sećate se, bio sam tamo kod vas prije jedno 3 mjeseca. Kako ne? Pa dobro, ja ću da... Pokušavao sam da se javim ranije, prije nekoliko nedelje, ali sad sam malo bio uporni, pošto Božo Prelević je gost. A ja pratim Božo Prelevića poprilično i na ovim mrežama, YouTube-u i na televizijama. Prvo šta je najjači utisak? Aha. Utisak broj 2. Dobro. A, ja ne gledam ove nastupe, mislim na televiziji, predsjednikove. To obično posle kod Kesića i kod Ivana Ivanovića vidim i kod vas, te inserte. Pa nešto mi ovo sad kad gledam da treba priča o Staljinu, pa bi predložio da mu podignemo spomenik tamo pored cara Nikolaja. Staljinu, pošto su oni Miloševiću podigli spomenik u Moskvi, koliko sam gledao na medijima ovih dana. A što se tiče vaših gostiju, pozdravio bih sve, ali bi se u potpunosti složio sa Božom Prelevićem. Kad je pričao o tim ljudima,
pošto ja sam radio u prvom Partizanu i 90. godina sam prolazio tako kao i ovi ljudi u SUP-u tamo. Praktično sam ostao sam. Nema, neće niko da vas podrži, niko ne smije da vas podrži. Međutim, ja prošli put kad sam bio kod vas na televiziji Utisku nedelje, bio sam pobjednik Utiska nedelje, najviše mi se javljaju ljudi iz inostranstva, iz Danske, iz Nemačke, iz Dubaja čak i tako dalje. E, posle su se i ovde malo oslobodili, ali da vam kažem, nisam imao nikakvih problema. Ljudi su prilazili onako malo krišom i pružali mi ruku tamo u prodavnicama, u tim marketima, i okreću se levo desno da ih neko ne... Drugi su se malo nasmešili i tako. Ali mislim da je ovaj strah sada posle ovoga svega prošao. I samo još jednu napomenu da vam dam. Pazite ovo što se desilo u školi tamo. 14 godina i ostali 14 godina. 2012. oni su imali po 2 godine. Pa u kom sistemu statuše oni? I postoše takvi. A ne gledaju Pink, ne gledaju televiziju i tako dalje. Samo se pitam to. Hvala vam, laku noć. Izvolite, dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Igor iz Beograda. Izvolite. Što se tiče predloga, predlog broj 1 je predominantan, s obzirom da je nešto lepo za promenu u ovoj zemlji. Znači, mislim da nema ovaj trend. A ako bi mogao da dodam jedan utisak iz nedelju za mene, a to je da mi se čini da živimo u zemlji kao da neko drži šapu ovde Izvinite, malo sam uzbuđen, danima gledam ove proteste, pa mi nije dobro. U smislu, dete sam onih protesta protiv Miloševića, rastao sam uz to i rastao sam uz veliko razočarenje koje smo doživjeli svi zajedno. Ova sadašnja vlast čini se da dok pravda svoje postupke svima nam vređa inteligenciju, znači igra se sa nama. Ali što si o tome što mislim da većina ljudi koje ja poznajem i koje gledam oko sebe se još više plaši ko bi mogao dođi iza njega. A da vas pitam nešto, rekli ste malo pre, iz nedelju u nedelju gledate proteste. I to mi prosto mi je zanimljivo. To je gledate ili učestvujete? I učestvujem i gledam. Kad mislim to, mislim gledam kao da analiziram šta nam se dešava. Mislim da na tim protestima možda ima ljudi zbog kojih su protesti u manjem broju nego što jesu. Ljudi kojih se ljude plaše da bi mogli da dođu na vlast. Ali ima nešto gore, izvinite. Ja se plašim da bi možda i bilo, s obzirom da mi imamo iskustvo da svaka sledeća vlast koja nam je došla ovde nam je donela nešto novo gore. Dobro. Hvala vam. Lako noć. Izvolite, dobro večer. Dobro večer, Jelica Ristanović iz Beograda. Pozdravljam vaše goste. Čestitam ljudima sa Kosova koji su zaista hrabri i svaka im čast i sve najbolje, svaku sreću im želim. Ali sam, što se tiče razmišljanja, više za Božu Prelević, ja smatram da ne sme da se ćuti, da ne sme da se odustane i da jednostavno moramo savladati strah. A šta je najjači utisak, uprasite? Da, ja se dvomim između prvog i petog. Naravno, jer ovima između ne bi dala glas ni u vašoj emisiji. Ali ipak ću glasati za broj jedan, jer nešto i nama lepo da se desi. Dobro. Hvala vam. Lako noć. Molim. E, dobro. Hajmo sad, idemo od vaš. Šta je najjači utisak vaš? Pa, evo, kao što rekla naša sugrađanka,
Ja se dvojim između predloga 1 i 5. Ja u stvari mislim da su to dve pobede, a ovo ostali su porazi. Ja ću uvek glasati za pobedu i nekako bi voleo da ovi iz utiska 5 proslave pobedu kao ovi iz utiska 1. Dakle, teško da mogu... Ja se nadam da će građani pobediti. I moj osjećaj je da je Srbija kao i Kosovo okupirana. I malo pre sam rekao da čovjek koji sa Kosova pređe u Srbiju je u stvari zamenio jednu manju ćeliju većom. U našim rukama je odluka kako će ova vlast trajati. I ono što ne smemo ni po koju cenu da dozvolimo, a bojim se da je to upravo igra, mi ne smemo dozvoliti Vučiću da sopstvenu vlast produži tako što će trgovati s Kosovom. To je ono što mu se ne sme dozvoliti. A to radi. A da vas vratim sad na ovu vašu želju da ovaj predlog broj 5, da građani pobede, kao što su ove dvojice pobedeni. Šta bi za vas bio sada taj put do pobede? Dakle, slušao sam vas u Zrenjaninu, ako se ne varam, i tamo ste izašli sa nekim svojim idejama, dakle, o nekoj vrsti ujedinjenja i o jednom cilju koji bi se zvao privremena ili prelazna vlada, ne znam kako ste konstruisali. Šta vam je na pameti? Ja u suštini mislim da za vreme ovih protesta građani ne mogu zaključiti da se baš tu ništa nije desilo. Ja mislim da se dešavaju velike promene. Te promene su pre svega u tome što su se uključili mladi ljudi, što su građani okuražili da dođu na proteste. S druge strane, ja mislim da ti građani vrlo jasno poručuju opoziciji da oni moraju da se bolje profilišu i da je svima jasno da neki izbori dolaze početkom sledeće godine, po moje proceni. To su lokalni izbori. Redovni lokalni izbori. Ja mislim da do tada neće biti izbora. Prošli izbori su, nažalost, velikom greškom opozicije propušteni i krađom, po mom dubokom uverenju, krađom od strane vlasti. Ja nikad neću oprostiti onome što je otišao da prizna parlamentarne i predsjedničke izbore, Draganu Đilasu. Nikad neću to oprostiti. Skupština Slobodne Srbije je predlagala da se naprave protesti. On je otišao priznao to. Nema veze. Dakle, ajmo sada da vidimo šta bi uradio Zoran Đinđić, koji je jedini posle 5 pokušaja uspeo da napravi formulu koja to dobija. Dakle, ja mislim da je ovde neophodno širiti protest, da je ovde neophodno uključiti grupu intelektualaca koji su potpuno sve vreme, da kažem, na fonu odbrane interesa Srbije i moraju se uključiti mladi ljudi. Dakle, ja ne mislim da ovde trebaju ljudi da stoje više po strani. I parlamentarne, i van parlamentarne stranke. Šta to znači da se uključi, Bože? I mislim da moraju da se uključi i Savo Manojlović i Kreni promeni. Dakle, mi nemamo... Šta znači da se uključe? Dakle, ja mislim da je neophodno napraviti jedan pokret koji je pandan ovom pokretu koji pravi Vučić. Taj pokret bi trebao, da mu ne dajem sad ideju kako bi mogao da se zove, ali u svakom slučaju ja mislim da je neophodno napraviti široki front koji u stvari, široki pokret koji bi u stvari omogućio građanima da vide da se ovde ne radi. Evo, trenutno u opoziciji su najviše iskočili Miki Aleksić, Srđan i još poneko, ali to nije samo to opozicija. Postoje, ne znam, mnogo pametnog sveta, profesora, akademika koje treba na neki način uključiti i pokazati građanima da se ovde ne radi o jednom tajkunu, jednom ovakvom, onakvom, nego da se radi
o alternativi. Opozicija čekite, mora da ideje? Postane alternativa. To, je u tom pokretu, tom nekom vašem pokretu, jesu tu i sve ove stranke koje su sada organizatori protesta, plus glumci, plus intelektualci, plus svi koji učestvuju tako u protestu. Tako je. Samo jedan detalj. Veličina Zorana Đinđića je i u tome što je bio dobar organizator, ali i u tome što kad je video da ne može on, znao je ko može da pobedi. Ko su ti ljudi koji mogu da pobede u Srbiji? Dakle, sasvim sigurno ako ste vi ovde zadnjih 12 godina u opoziciji, da ste vi satanizovani. Tu ima vrlo vrednih ljudi kojima vi ništa ne možete da pronađete, da su ukrali, da su... Dakle, svi oni na neki način moraju da se uključe u jednu nepromenu političkih stranaka. Mi moramo menjati vrednost. Vi ovde morate da menjate lesticu vrednosti iz temelja. Ovo ne može... Dakle, ja sam podneo ostavku i rekao nije milion ljudi došlo od 2002. godine, nije ovde milion ljudi došlo da mesto Marka i one Marije Milošević dođe Čeda i Beba. Nije to ideja. I sad ne sme to da bude ideja. Mi prosto moramo vrednostno da promenimo ovu Srbiju, da se ovde ovo više nikad ne desi. Da ne možete više, ne bi smelo da se desi da službe bezbednosti, policija i tužilac gledaju Jovanjicu i prave se blesavi. To je sa njihove tačke gledišta krivično delo do 12 godina zatvora. Da, ne sam to nikako zaboravim. Hoćete ići da vidite ovaj snimak koji je sad Gašić rekao, dobro, može i advokat. Da, ok. Da. I šta očekujete da vidite? Mislite da stvarno zove da pokaže tih 2 minuta kojih nema ili... Pa kako da vam kažem, da je on to hteo po zakonu, on bi dao tužiocu i sudu. Pravosnažna sudska presuda lepo piše da to nije dostavljeno od strane policije, a ometanje pravde je krivično delo. Nisam siguran da će on meni da pokaže da je učinio krivično delo. Ja mislim da će im pokazati isti onaj snimak koji je dostavljen i sudu gde je konstatovano. Ne jednom, dva puta. Na dva mesta fale po 2 minuta. Tako da, ali možda će da proradi savest, možda će... Vidite, ja ne mislim ni da je u okviru SNS-a da je to jedan monolitan blok. Ja to uopšte ne mislim. Na kraju krajeva ova informacija ministra odbrane koji kaže ministarstvo odbrane nema ništa sa hapšenjem ovo troje ljudi sa Kosova je vrlo neprijatna za Gašića. Znate, u mnogim stvarima nisu oni baš monolitni. Pa i, evo, reću vam još dve informacije. Kad se desila tragedija u Ribnikaru, gde neki nisu se pojavili, a morali su. Mi imamo 2 ministra vlade Republike Srbije koja su otišla bez obezbeđenja i Ružića, plus Ružića, bez obezbeđenja i bez kamera. To je ministarka pravde, Maja Popović, izvinjam se, i to je ovaj mladić iz Novog Pazara, ministar... rekao bih, trgovine, Husein Memić. I u Mladenovac. I, dakle, nisu oni monolitni i nisu isti. I nisu oni svi vezani za afere kakva je Jovanjica. To je jedna uska grupa ljudi u SNS-u koja je zamislila da je dozvoljeno privatizovati Srbiju jer bi možda i neko drugi to privatizovao da ima tu šansu ili možda zato što oni hoće za kratko vreme da postanu milijarderi i evo postali su i sad ne razumem baš zašto je potrebno uništiti baš svaku instituciju Srbije ako će ovde da žive i njihova deca, a ja njihovoj deci želim sve najbolje. Dakle, sve one gluposti koje oni spominju, to je, ja mislim, neko medijsko spinovanje. I kako da vam kažem, mogu još jednu stvar da vam kažem, ja sam bio ministar unutrašnjih poslova, pa nešto nisam siguran da sam ja kao ministar unutrašnjih poslova se njima svetio. Baš bih voleo da vidim gde sam ja nešto ili vlada, prelazna vlada, ja sam bio u prelaznoj vladi,
pa i posle sam bio savjetnik, gde se ona to nekome svetila bez zakonskih razloga? Dakle, hoću da vam kažem da je to, to počinje tako što vi kažete Srpska napredna stranka je država i svako ko je protiv Srpske napredne stranke je protiv države Srbije, znači samim tim i ne patriota. Po toj osnovi su oni u Srbiji ustanovili laž kao granicu koja deli dve Srbije. Postoje dve Srbije, postoji informisana i neinformisana, to je naš Berlinski zid. Srbi moraju da sruše Berlinski zid koji ih deli i koji onemogućava Srbiji da krene napred. Dobro. Tanja, šta je najjači utisak? Neću da spojim dva utiska, moram. Dakle, Mitić i Jokić, Milenković i Đoković, 1 i 3. To su naši heroji. Jedni sa loptom i sa reketom, dvojica sa pištoljima, ali rekla bih pre pištolja nešto drugo što povezuje ovu prvu dvojicu, a to je čast profesije, dostojanstvo i svu četvoricu povezuje ljubav prema otadžbini, blistavo i strašno, i to je Srbija. I mislim da imamo mnogo malih i Milenkovića i Mitića i Đokića i Jokića. Da li je to vozač u komunalnom, onaj koji sakuplja smeće, da li je to pekar, da li je to profesor, da li je to političar, ima i takvih. Suština je da onaj ko svoj posao radi u svom sistemu, on čuva i sebe, i zemlju, i onog drugog od sebe. I kad vi, Tanja, pokušavate raditi svoj posao i kad kažete da nikada nije bilo ovako i da za 24 godine nikada nije bilo ovako kao što je od 29. maja, dakle, dan posle sukoba sa Kejfurom, pošto su Srbi otišli na kontramiting, šta je to što je nikad gore? Vi kažete, prvi put su se pojavili ljudi sa maskama. Mi smo sad gledali ovo snimak, zato... Nisu se oni pojavili prvi put, ali je ovo jedna promenjena realnost. Samo ukratko, to je moje mišljenje. Promenilo se sve dan nakon sukoba grupe Srba sa KFOR-om. Ono što ja nikada nisam videla za 24 godine, nisam nikada videla da šta god da se dešavalo na severu, dođemo u situaciju da bilo koja osoba, bilo šta da snima, istog trenutka biva napadana najvulgarnijim i najprimitivnim mogućim ponašanjem. I ono što je karakteristično, što sam videla i tog dana, nasrtalo se na bilo koga, nije bilo kolega Albanaca, bili smo samo mi, ja sam do duše dosta kasno došla i moram da kažem, razlog što sam došla je zapravo što je koleginica Rada Đurić sa Nova S sa trojicom kamera bila u Kosovskoj Mitrovici i ja sam kao domaćica sa njima krenula, ljudi praktično nisu još ni uključili kameru, nikada u svom životu u Kosovskoj Mitrovici nisam doživjela da sa takvom dozom agresije i primitivizma na njih nasrnu ljudi pod maskama, psovka i količina agresije koja je ispoljena prema njima, izvinite, branim svoje mesto i branim svoje goste. Nisam jednostavno to dozvolila. Njih sam vratila, a onda sam se ja vratila da radim svoj posao. I što je veoma važno, važno je skinuti licemernu mrenu Srbije, našeg društva, a to znači u redu je sprovesti nasilje, ali nije u redu ukazati prstom i pokazati to isto nasilje. Moram da vas pitam sad, moram da vas ubrzam. Dakle, ova odbornica Srpske liste, ova doktorka koja vam kaže vi ste krivi i ti si kriva za hapšenje Srba. Dakle, zašto Srpska lista ne odgovara na pitanja? Je li to neko zabranio? I ko su ljudi koji govore izdaja i koji zapravo protestuju protiv Srpske liste? Pre svega ona nije rekla da sam... Ona je rekla ti si krivi, izazvala si, jer je tvoja sestra meni rekla ua.
sad da ne dajem detalje, prosto, mislim, svi smo pojedinci, ja čak nisam ni vidjela da je moja sestra bila na protestu. Mislim, pa šta ide je kazala u, da li to moja sestra ili bilo ko? Ja sam jednostavno videla jedinu zvaničnicu Srpske liste na protestu i tražila sam odgovor. To je moje pitanje, zašto dakle, nema zvaničnice Srpske liste? Ima, dakle, prvi deo protesta nakon hapšenja, na kojem ja nisam bila, odigrava se tako što se pojavljuje Goran Rakić, Igor Simić, zvaničnici Srpske liste i deo nezadovoljne mase naleće i nasrće na njih. Njih praktično od svega onoga što sam čula od svojih kolega i od ovih svedoka izvlače iz te mase, pritom mislim, to su mi kazali ljudi koji su gledali, uključujući koleginicu, vrlo jak šamar, najmanje jedan dobija čovek koji pokušava Gorana Rakića da izvuče iz mase. U trenutku kad ja dolazim... Dobije šamar od koga? Od vrlo revoltiranih građana. Među njima se nalaze prijatelji uhapšenog MM, nalaze se sportisti, nalaze se mladi momci koji treba da čuvaju, kako misle da čuvaju, i koji imaju komandu da sve što snima nasrću na njih. A opet vam kažem, to je deo jedne mnogo zbiljnije, to je ono što predsednik vrlo precizno kaže, kriminalizacije. Okay. Moram ovdje da se ustavim. Tanja, ovi momci iz prvog utiska rade neverovatnu stvar. Ja bih tu dodao da pored njih mi u ovom trenutku imamo dakle, najboljeg tenisera, najboljeg košarkaša, najboljeg basketaša na svetu i najbolju atletičarku. To govori da nešto ima u ovom mentalnom sklopu, u ovom genetskom kodu, da ima nešto u ovom podneblju koje iznedri te ljude. Oni ulivaju jednu nadu da ovde sve može da bude drugačije. Moj utisak je ipak inspektor Mitić. To je prosto prva reakcija da se čovek naježi da on svoje dete čuva sa pištoljem i dva okvira. Tome bih dodao i glumca Petra Benčinu, koji je pre svega par dana takođe izjavio da zbog izostanka reakcije nadležnih organa sam će zaštititi svoju decu i otišao je po njih na ekskurziju, ako se ne varam. To je poraz svih nas. Svako ko gleda ovu emisiju živi u velikoj zabludi ako misli da njegovo dete neće u nekom trenutku doći. Znači, nije pitanje hoće li, nego kada će njegovo dete doći na metu ovog izopačenog sistema u kome živimo. I to je razlog što se mi bunimo i to je razlog zašto se izlazi na proteste i to je razlog zašto pozivam ljude, ako niste u mogućnosti da šetate, dođite, 10 minuta budite, 100 metara napravite, ali dođite da pokažemo svima i svetu i ovima koji upravljaju ovim sistemom. Ovo nije privatna država, borit ćemo se protiv ovoga. To je poruka onima koji šetaju sada sa nama, a koliko sutra će upravljati tim sistemom, da vide kakva će reakcija biti države, građana, koji ukoliko budu krenuli putanjom ovih sada. Jako je važno da promenimo sistem, da promenimo svest, da se iz obrazovnih institucija izbace slike predsednika države, predsednika vlade ili bilo koje ličnosti, da uklonimo taj kult, da u te institucije unesemo zastavu, da ljudi, da toj deci i tim generacijama usađujemo ljubav prema državi, ljubav prema zastavi, da oni tad nauče da budžet Republike Srbije nije neki privatni budžet, to je njihov novac. A ljudi koji upravljaju tim budžetom su od njihovog novca plaćeni sa oročenim mandatom da taj novac raspoređuju. Kada ono kaže dao sam 10%, nije dao neko iz privatnog džepa. Naš novac je dao. Potrebno nam je generacija da stasa, da shvata i da ta generacija počne da glasa. E onda će se sve promeniti u ovoj državi. Potrebno mi je, mislim, još to 10 sati i žao mi je što ste rekli mnogo manje nego što imate, ali tako je večeras nešto je kratko trajalo. Mnogo vam hvala. Najjači utisak kao što smo srećom mogli da pogodimo je predlog broj 1. Twitter je takođe srećom kao što smo mogli da pogodimo rekao da najjači utisak predlog broj 5, dakle protesti u Beogradu, Kragujevcu, Nišu, Novom Sadu i vidimo se za 6-7 dana. Lako noć. Sreda, post trening, razgovaramo sa igračima. Ja sam Nikola Jokić, iz Sombora sam, 95.
petogodište sam 2 metra. Banja opšte najbolje navijač. Idemo dalje. Ja sam Petar Potpinjak, 95. sam godište. Imam 2 metra i kad prasim želim da budem Nikola Jokić. They are just pouring out all the sacrifice, all the practices, the games to be in. You said after the Lakers win, you said you were surprised that you didn't feel more. So I'm curious what you are feeling right now and if you're looking forward to a parade coming up in Denver. When is parade? When is parade? Thursday. No. I need to go home.